Rekonstrukcija soba u gerontološkom centru u Obrenovcu je završena. Više krevetnih soba više nema, tako da su svi korisnici sada smešteni u trokrevetne. Kako sada izgleda stacionar u domu starih, imao je priliku da vidi predsednik Komisije za zdravstvo gradske opštine Obrenovac, dr. Obradi Seilović, koji je u društvu direktora ove ustanove razgovarao sa korisnicima centra. Ovo je sad jedan novi prostor. Lepše. Pa lepše kako da ne, manje društvo, manja gužva, lepše je, čistije, bolje sad. Lepo se soba. Baš lepo. Mi smo se plašili da će to biti manji prostor, međutim zbog nege kako će moći, ali vidi se da ima dovoljno prostora. Ovo je inače jedan zaista bio kapitalna investicija, oko 4 miliona od sopstvenih sredstava smo to uradili, za liftove će nam već trebati pomoć ministarstva našeg i za agenciju smo planirali rekonstrukciju kupatila. Rekonstrukcija je počela u decembru 2016. godine i završena je na vreme. Pregrađivanje soba rađeno je na sva tri sprata. Januar nas je malo omeo zbog onih ledenih dana pa smo pauzirali, nastavili smo u februari i vrlo brzo smo završili, znači ove preostale delove drugog i prvog sprata, tako da sam vrlo zadovoljan brzinom izvođenja radova i na kraju sam efekat pregrađivanja je jako dobar, korisnici su nam zadovoljni, nalaze se u jednom prostoru koji je intimnije prirode, manje ih je, po troje ih je u sobi. Ja mislim da mi posle ovog pregrađivanja soba nemamo nekih većih teškoća i nejasnoća da dobijemo licencu i da onog momenta kad se nadležna komisija našeg ministarstva pojavi da će svi uslovi biti ispoštovani i da ćemo mi dobiti licencu. U sobama će biti ugrađene klime, protivpožarni alarmi i televizori. U međuvremenu će početi i radovi na rekonstrukciji liftova. Sa zadovoljstvom mogu da najavim da će već od ponedeljka krenuti radovi na sanaciji liftova. Sva četiri lifta na tri objekta će biti sanirana i to je zaista velika blagodet za naše korisnike, jer do sada smo učestalo imali problema, vrlo brzo su se i često kvarili liftovi i nadam se da ćemo sada narednih 10-15 godina biti mirni kada postavimo te nove liftove. Nadležni u gerontološkom centru veruju da će imati podršku lokalne samouprave pri realizaciji narednog projekta, a koji se odnosi na rekonstrukciju kupatila. Lokal će nam trebati naravno u formi posredovanja za dobijanje određenih sredstava preko Agencije za javno ulaganja i postoji spremnost lokala da nam pomogne i mislim da će i nadležni u agenciji odobriti potrebna sredstva i da ćemo i rešiti rekonstrukciju kupatila i toaleta na objektu stacionara. Nakon pregrađivanja u gerontološkom centru umjesto dosadašnjih 20 ima 40 trokrevetnih soba.